Мало сладкий такой. Мушкарчина, чувару куча. Когда сяда? Айки. Курач, ты сам шампонира. Нечеки. Насуваний. Шапку. Шапку се мало. Дай. Шапку. Дай. Шапку, шапку, ајмо. Где? Знаеш шта је ово? Ај, чекай да ми звучам, не да? Чичак. Добро, тета фризерка је договорена со нега. Трезла ти је. Браво, добар тета. Е, ово како слеће у воду. Дај да ми. Odi buras! Idemo! Idemo! Kako je to, ajde! Kako je to, ajde! No bravo, buba moja, slivala! I ti ti slivala jesi, jesi? Jesi? No bravo! Evo, možda je ovo što ti? Ива.